Dani su duži, noći su kraće, popišao sam se u gaće. Jedna lagana haiku pesmica. E, danas smo četnici. I pozvao sam u goste gospodina Veselina Šljivančanina. On će s vama pričat, on će igrat. Ja ću šutit sa strane. Pa de ste bre gospodo, idemo ponovo, pokušamo da osvojimo Vukovar. Naravno, moj drug nije mogao da uđe u multiplayer jer niko neće da igra. Kažu, zaboravimo na rat. Pa jebote bre, treba da ratujemo. Ali našli smo kako možemo da igramo. Pa idemo. 1000 bre vojnika ćemo da stavimo na kurcu ten 8. Tako 7. Veterani naravno bre. Ćemo krevo da igramo, evo te, da vidimo šta je ovo bre. Šta je to, pičku mater. Nećemo sa teticom. Nož. Samo noževi, bato. Da nekog i zakoljemo, jebote, nisam od Haga nikog, kad sam otišao u Hag, nikog nisam zaklo, jebote. Sad ćemo da priđemo ustašama s leđa, pa ćemo da skinemo hlače, da ih silujemo, jebote. Naravno. Gde ste bre, momci? Mrš. Pa ovo je bre ratni zločin bre. Kad slobi kažem šta se dešava, pa poludeće. Umrite bando ustaška. Jastreb je pao. Gde si Siniša Glavaševiću? Dođi na Ekstra FM da pričaš. Siniša, bre, Siniša. Ajmo, Čedo, mire, makni se, Čedo! Pa jebate, čovjek nam je pričao s leđa. Kud? Moram da igram ovu igru dok tih 10 evra ne povratim je. A bome ću da povratim je. Tako, idemo, možemo. Ajde. Malo su se uzbiljili, evo. Malo su se deca uozbiljila. Vutex. Šta se skrivate? Ajde, ražu mater. Ćemo više da pobedimo ili šta je ovo?
Već onako od borbe da odem do bolnice. Molio bih sve da me vrijeđate u komentarima. Da sam glup ko kurac. Ajde. Pa ne, previše ni čorka, evo. Šta je ovo? Nemam šara više. Zvuk sam morao stišat jer muzika trešti ko da je, ne znam kaj, bolje da su bacili mužičko kolo i evo. Ali ne reći mi 10 eura to naplatiti, evo. Ajde jebote, daj da svršimo, da svršim po glavama jebote. Skužio sam da stalno govorim jebote, ali dobro. Ajde, više, jebem ti, mati. Ajma bre, stisni. Stisni bre. Ajde, u pičku materinu. Ovo je stvarno naporno zapravo za igrati. Stvarno naporno. Ujebate. Dobar si. Si dobar. A za ovo ne znam, ko da ne postoji jebat. Isuste metri, kak je baca. To je strašno. Di ste se na mene okomili jebena majku? Kako da je baciš uopće. Napornog, onda kažu lako je bit youtuber, pogledaj šta moraš igrat, tamo se strašno. Se stvarno ovo.
Pa ovo je bolje od Warzone skoro. Aj, daj da završimo to i da idemo doma spavat. Ne mislim 3 mjeseca tu igrati. Kuš foru 3 mjeseca. Do 18.11. Ako ovo igra, nek mi se javi u komentarima da zajedno nešto odigramo. Gasit ću ja prije kraja. A nož ne pomaže. Pa ne vriš. Uopće nisu realno napravili četnike. Ne kužim, kak bez noža, jebote. Koji kurac. Strašno. Ali bilo mi je vrlo drago. Molim vas, pretplatite se na moj anal. Izvrijeđajte me slobodno u komentarima, bit će mi drago. Pozdrav!